I pozdrav svima ljudi, Kovalski Pro ovde. Danas ćemo snimamo istorijsku temu, vezana je za asasine. Prvi put ste čuli to, pa ovo nije izmišljotina, niti nisu legende, već stvar, nego istorijska. Nego ovo je dokaz da li su oni postojali i naravno u istoriji su bili. Pa ajmo da krenemo. Hašašini, to je prevod naravno na savog turskog jezika ili kako god. I znači, asasini, hašašin, kako god, su atentatori koji su Evropom proširili Marko Polo i letopisi krstaških ratova. Naravno, proširio ovaj lik, evo ga Marko Polo, više koji zada Marko Polo, ima više koji ima bradu, mnogo dug bravo, on je proširio Evropom o asasinima, on je asasine proširio Evropom i letopisci krstaških ratova. Oni koji su, naravno, koji su išli svuda i kao Marko Polo i eto, oni su tako preneli Evropom ti krstaši. Nema ga taj poznati Marko Polo. Dobro, idemo dalje. Prvenstveno označuje militantnu sektu izmailite nizirijske grane koje su bili ukopani u svojim orlovskim gnezdima u Siriji, a naročito u neosvojivim tvrđavama u blizini Kaspijskog mora u Persiji, najpoznatija tvrđava Alamut. Naravno, idemo da vidimo kakvi su ti bili asasini. Pa ćemo doći do ove slike. Nastavimo da čitamo. Poznati alamutski asasini su bili vrlo opasne ubice koje su pretile sunitskim vođama jer su bili pretnja šitima. Pre izvršenja ubistva uzeli bi kocku hašiša i tako omaljeni lakše sproveli atentat na važne osobe. Među žrtvama su bili Al-Mustard, Nizam, El-Mulk, Konrad, Moneferatski. To je neki od krstaških, naravno, vođi. I Saladin, koji je bio, naravno, neprijatelj krstašima tokom krstaških ratova u srednjem veku. Saladin je bio isto musliman i on je Saladin je dozvolio da se uđe u Jerusalim, sveti grad Jerusalim, da se uđe, ali bez oružja, jer tu je, Jerusalim je poznati hrišćanski, naravno, sveti grad, koji je poznat još od starog zaveta, tamo spomenuti da je tamo bilo Solomonov hram, od poznatog iz starozavetnog lika Solomona, pa se tamo i dešava, pa se pomenje puno, idemo dalje. Red asasina je na Alamutu 1090. ustanovio Hasan el Saba, staraca gore. Ovdje vidimo, sad smo došli do toga. Ovdje vidimo nekog, evo malo da veličamo da vidite. Ovdje vidimo ovog nekog lika, više koji se čudi. Koji je ovaj lik ovdje, koji nešto, više ima neka koplja. Neka koplja imaju. Ovaj su sigurno ili muslimani, ili krstaške, meni više liče nam u neke muslimane, pošto nisu oni mogli da... Više ako imaju neke štit, ovo je više koji da... Više kako... Ovaj taj starac sa gore, evo ga, taj... Ovaj što ako diže ruku i to je starac sa gore. Sigurno taj poznat, taj lik, Hasan el Saba. Ovo je možda Hasan el Saba. Taj ili poznati starac sa gore, evo ga. Više ako izgleda. Više ako se obuka. Vidiš. Kako nešto radi, čudne pokrete. Ne zna se zašto je to tako bilo, ali im sigurno 1265. godine red uništavaju Mongoli. Znači, ove red ovih asasina uništavaju Mongoli, naravno. To su plemena mnogo divljačka u Aziji koji su bili mnogo opasna u srednjem veku. Njihov, naravno, imaju tamo oni njihovi, naravno, Džingis Khan, pa imaju Kublai Khan, Ogdaj Khan, Tamerlan.
i to su ta poznata, te poznate ličnosti tih mongolskih plemena koji su uništili taj red asasina. A 1273. od mameluškog sultana Bajbarsa pada i poslednji uporište Ismailita. Naravno, posle toga pada i poslednji red, poslednji uporište Ismailita. To su Ismailitske sekte, što su ona pomenuli. Naravno, ovaj je taj osnivač. Idemo na sledeću sliku. E, na sledećoj slici možemo da vidimo nešto baš čudno. Što možda i jeste, evo ga neki lik. Ne da se desi ovo tačno desilo, ili više ako neki grad neka tvrđava, sigurno tu negde blizu Jerusalima. Čim ovi su možda pobegli, vidiš, ovi beže sigurno. Zato što su videli ove asasine, kako će da ih sve pobiju. Pa i ove dvojice izbjegavaju, viš, ovi dvojice izbjegavaju smrt. Od, naravno, da ih asasine ne ubiju, ali oni se posle traži, ili su ovo možda, ne znači da, ovo su možda bili asasini. Ovaj nešto lik kao pokazuje, ej, ajmo tamo da ih pobijamo, ako su ovo bili asasini. E, mislim da su ovo asasini bili već, ajmo tamo da ih pobijemo, idemo tamo. A viš ako ovaj nešto gleda, sigurno, ovo ne znam da li bi bio asasini, a možda i nije, ne, ovo nisu bili asasini, sigurno viš ima neku sablju. A možda i jesu bili asasini, nemam pojma. Najvjerovatnije je, ne zna se tačno. Na sljedećoj slici možda vidimo neku borbu kako su izgledali. Ovdje vidimo neku borbu, ovo je kako neki krstaš. Kako ovaj sad... Smačeš kako prave varnice od mačeva, kad se sudareš. Znači mačevi se, ovo vidiš, ovaj je ovdje li asasin. Ovo je ovdje asasin. Viš ako su bili obučeni asasini, su neko belo delo bili obučeni, sigurno premoćni. Kako se ovaj krstaš bori, ovde ovaj, kako nešto ide. Ovo je neka tvrđa, ovde vidimo još jednog asasina s nekim mačem, vidimo, sabljom što god, vidimo. Viš ako je bilo nešto obučeno, nešto kao belo preko. Neku kapuljaču, viš neko kao belo delo je. Super izgledalo, znači viš ako je to... Viš ako je to delo bilo super. Viš ako je nosio neke čizme. Viš ako je bio ekstra obučen. A ovo je neki kao krstaš, ovaj krstaš se uplašio. Otkud ovaj lik ovde šta hoće od mene? Vidi se kako ovaj, viš ako je mač. Vidi se ovo, evo da ću vam poveličana, vidite da je ovo krstaš, pa to što jeste. Vidite ovde... Vidite ovdje ovaj krst, znači ovaj neki krstaš iz krstaških ratova sigurno. Ali ako malo vidite, ovo je asasin. Koji, oni su se borili protiv njih čak. Jer su, krstaši su hrišćani, a ovaj Saladin je musliman, a ovi su Ismaeliti. Naravno. Oni su šiti, oni asasini su šiti. Šit, naravno, šiti veri, kako god, ne znam kako je to vera, šitska vera, sigurno opet veruju u nekih, tamo njihove bogove razne, ali ovdje vidimo ta odela kakvi su asasini nosili. Sljedeće možda vidimo izgled tog asasina, evo ga izgled tog asasina kako izgledao baš. Ovo je, evo ga kako izgleda čovjek koji je asasin, niš ako ima neko belo delo što je obučen. Super, ko zna koliko iza ima slojeva od dela, sigurno puno. Ima nešto više oko... Vidite, ovi asasini, ovo je sve ovo teorija zavere, mi ćemo danas pomenuti, ovo je teorija zavere, pošto mi pričamo, evo još malo da pričamo o ovim asasinima i to šta bi mogli da budu oni. Naravno. Imaju neke mačeve čudne, ne zna se zašto. E, ali danas ćemo da vidimo, pošto imamo, mi smo... Čuli za tri vrste, za dva, za naravno u Japanu dve vrste ratnika, samuraji i ninja. Jer samo da vidimo da li su oni bili još jedna vrsta pored njih. Da li su oni bili ispred? Pa, kako se govori, bili su isti, ali veoma opasni od ninja. Recimo, mogli su da preko leđa, znači samo smačem, op, preko leđa, tvojih preko leđa te samo preseči, gotovo. To su mnogo čudni asasini, oni su mnogo opasne ubice. I znali su sve, mada ninja
su u Japanu mnogo opasne bile, ali samuraji su imali opremu, ali džabe im oprema kada bi asasini su bili još opasni, još je preko tog metala što je nosio samuraji. Mi ne znamo da li su oni bili jedini narod koji su bili ratni. Pored ninja i samuraja, pošto danas možda pričamo, naravno, mi smo danas spomenuli, postoje asasini, ali danas više ne postoje asasini. Ima neke video igrice o asasinima i to, ali asasini su mnogo poznate ubice. U istoriji su bili, u srednjem veku. Madam, pored ovih samuraja i ninji, pored samuraja i ninji ne zna se, naravno, koristili su neke čudne sablje, mačeve, nisu kao ninja, katane i samuraj su koristili neka koplja, duga, čudna, neke nanginate, pošto znamo da su samuraji mnogo bili vešti borci u Japanu, a ninja su bili još spred, samo što su ovi samuraji poštovali bushido pravila i činili su samo ubistva čim njim je bila čast uništena, a ninja nisu poštovali bushido i ni oni čim je njima uništena čast, oni ništa ne radi, oni samo nastavljaju dalje i bore se, naravno, dok nekog ne ubiju, pošto su ninja mnogo opasne. Zamisli kada po mraku su ninja bili mnogo opasne ubice, zato što ninja se sakriju gdje hoće i onda samo se šunjaju odmah, op, katanom te raseku. Ti se okreneš iza leđa, ništa, ali ovi asasini nisu bili još spretniji ubice. Oni su koristili tu kocku hašiša, što je hašiš naravno droga, ali dobro, u to vreme, i tako bi tako ti, i tako omaljeni, znači kad bi oni bili omaljeni, oni bi sigurno lako mogli da bam, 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 da unište te neprijatelja, nakoliko su teli da izvršite atentat, jesu ti hašašini ili asasini bili su atentatori su naravno nisu činili ubistvo na neke poznate ličnosti, a najviše, často i Saladina morali da ometaju. Nisu njega, nije da sada da oni su prijateljski prema Saladinu, pa kažemo, ej, brate, nećemo te ubiti, mi smo šiti. Ali nije šit, šiti nisu isti ko muslimani su drugčiji. Sigurno šiti, ne znam koje veri pripadaju koga veruju, ali muslimani u Allah, samo to. Čak i morali su i krstaši, jer iako su oni šiti bili, oni su se borili, asasini su se borili i protiv muslimana, koji veruju Allaha, i protiv hrišćana koji veruju Isusa Hrista. Jer nisu mali, oni su samo svoje poštovali, svoje njihove, koga vide da veruju u šitsku veru, naravno tu šit, koji su šiti, oni su ih puštali, ali koji nisu šiti, nisu ih puštali. A dobro, asasini su mnogo spretni. Nemam šta da kažem, pošto samuraji bili su mnogo obučeni. Imali su metalne opreme, full iron, što da se kaže u Minecraftu. Dok su ninja imali neke povez preko glave i to od glave do pete su bile i veoma su spretni bile, ali mada ovi su možda i pre bili, sad se ne zna da li su oni, pa prema mom mišljenju možda su samuraji prvi bili, ali ovi pa onda asasini, a tek su možda ninja u 15. veku počeli da budu, što znači da dokazuju da su ninja treći na ratni narod u Japanu, samuraji su prvi ratni narod u Japanu. A asasini su ne u Japanu, jer možda bi se smatrao da su u Japanu morali biti asasini, ali nisu. Asasini nikad nisu bili u Japanu, nisu bili tamo njihov de Alamut, u Siriji, ta poznata, tu gde je u Siriji, tako negde. Oni su bili mnogo opasni, opaki ratnici, koji su bili još gori od ninja, koji su s katana mogli da se šunjaju, i koji su bili još gori od samuraja, pripremljeni, koji imaju full iron. Što da se kaže u Minecraftu. Jer onaj koji je Minecraft gamer zna da je full iron kao samuraji, što imaju isto. Samo što u Minecraftu nema katana, ali u stvarnom životu ima. Pa, asasini su, da potvrdimo sada ovu teoriju zavere, da dokažemo, asasini su postojali u istoriji srednjeg veka. Bili su mnogo opasni narod, nisu samo ninja bili mnogo opasni narod i samuraji koji su bili mnogo koji su bili opremljeni nego ninja, nego su i oni bili isto još opasniji od njih dvoje, znači jedan red ninja i samuraja su isti kao jedan asasin ili više asasina kako god. Mada
kad bi se borili ninja protiv samuraja, tu bi možda pobedili samuraje, ali sad zavisi, ako se međusobno pokolju, možda bi bilo da su da je nerešno, ali kad bi se asasini borili protiv ninja samuraja, asasini bi bili prvi koji bi pobedili i samuraje i ninja. Ali ovo je samo teorija zavere, mi nismo objasnili, naravno mi smo objasnili sve što je vezano za asasine, naravno hašašin, oni su hašašini, i naravno, molili su kocku i pre ubistva, kocku hašiša i to je to. Lako i omaljeni ubijali neprijatelje. Mrzeli su i muslimane i hrišćane. Samo njihove šite ni su obožavali najviše i puštali. I ne bi ih ubijali. Ali madam, sad ne znam da su oni budističku, naravno, da su oni budističkove. Da su one budističke, recimo, da su napadali ove Indiju koja je bila budistička. Koji su vidjeli u Budu. Sad ne znamo da li su te budističke kao što je Kina, da li su oni u njih isto napadali. Ali ja mislim da jesu, zato što bi oni, ako su oni šiti, što bi oni ne napadaju. Ali manam se ne zna. Oružja, asasina je bila mnogo opera. Ili neka sablja pre svega, ili neki nož koji bi samo capne, samo jedan cap i ode, jedan cap i preko leđa pokret. I gotovo. Ili možda neki mač koji je bio još bolji. Ne te krstaški. Naravno i krstaši su imali problema da ih zaustave. Jer oni su bili spretniji i krstaši samo ako su oni utrenirani. Oni jesu. Naravno asasini su bili previše utrenirani. Ali krstaši su se vežbali. Su oni išli u borbe. Ti kako god se nazove tih krstaških ratova koje je Saladin doneo. Naravno. I Saladin je meta tih asasina. I krstaši i asas i Saladin su bili meta asasina. Ovih najopasnijih naroda od ninji samuraja ikada što su postali u istoriji srednjeg veka. Pa čak i nadalje, ali mislim da nisu više postojili. Posle srednjeg veka ne mogu da postoje, jer 100% znam. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav!